znači tako, na evo, godišnji slogan Gotov lista je neka traje. Koji je to ključ trajanja, onako po vašem mišljenju? Gledam iz vašeg ugla, ne mislim direktno na Gotov list, nego na, na čitavu vašu karijeru. Pa eto, je. Trajanje tako što se pojavljamo, što se ne damo, što živimo u priliču. Ali taj mogu da vas ne gledam, a da pričam sa vama, pa prečudno je. A taj put nije bio ni malo lak, izgledati takvu karijeru, sad novi ti bio prekotelja. Da, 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 za mene jeste, ne, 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 kažem da novi, ali sam tako podavno da kažem put, koji ću se, eto, više zdravim će sam biti kod nego toga, to mi je sam, a to jeste svako se drži. Još neko? Tajna je život kraja, kao gorki list. Kao gorki list. Ali molite da popijete malo? Ja volim. I koliko često volite? Koliko često volite? Ne, ne, to više, onako kad je nešto pitno, znači, ne, ali čega su početi recimo jedan gorki list. Znači, kakvi ste vi u izlazku? Evo, kad ću moriti izlazku, da ste bili neka stanječarka i kako ste stanje? Koja je razlika? Ja sam uvek vesela i uvek sam složena, ali to ne znači da moram da popijem da bi bila vesela. Vodu i sok. Za mene ne. Za mene ne. Ako sam u dobrom društvu, veselim se svakako. Veselim se ja u prekladu. A Sakana, koja je tajna dugotrajnog braka? Dugotrajni brak? Tolerancija. Tolerancija. Tolerancija, ljubav, poverenje, poverenje prije svega prijateljstva. Sakana, ovih dana je aktualna tema opustošenja. Kako vi gledate na sve to? Kako na vas to utiče? Odrkno, utiče na svakom. Kao i na vas, tako i na mene. Ništa to mi je neobično. Sve nas utiče. Sve je ovo strašan utisak. Loš. To je loš utisak. Ali što da radimo što je tako? Moramo dalje. Snalazimo se svi. Sakana, moram da vas pitam, prethodnih dana ili prošle nedelje, vaše imena se pojavio jedan skandal vezan za vašu suprugu i jednog komentare na Instagram postu gdje je postao. Kako vi to komentare? Je li ima problema nekih? Pa kako, na to se priča. Ste se naljutili zbog toga? Ne, ne, ne. Kako vam to objasnite? Uopšte se ne, ja se inače ne vidim na ovo kare, mene uopšte. To je jedan dan kraj, pa ljutim se kad je nešto strašno, prvo završeno. I onda to bude pola sata. Dok ne dođe nova vesna. E, koliko se suprug nas opravda? Kako vam je to objasnio? Ne, nije, ne znam, ja sam to pričao i to je budalaštvo. Hvala vam.